Časni oci, braćo i sestre, Hristos vaskrse. U danima Hristovog vaskrsenja i u danima kada je zaceljena 55-godišnja rana raskola Makedonske i Srpske pravoslavne crkve i u navečerju kada slavimo ljubljenog učenika Hristovog Jovana Bogoslova, koji je rečju dodirivao nebesa, a ljubavlju zapalio ceo svet. Mi sabrani kod svoje svetinje želimo da čujemo reč živu, utemeljenu na svetom evanđelju, na svetim ocima, na poznanju ljudske duše, sve njene lepote, radosti, padova i vaskrsenja. Kada smo svi zajedno gradili ovaj amfiteatar kod Kokviljačke svetinje, sa velikom žrtvom i trudom, a iznad svega sa ljubavlju, razmišljao sam, stojeći na ovom mestu, ko će to sve kroz vreme, godine i vekove kazivati reč ispred ove svetinje koju je narod sa Božijim blagoslovom gradio ne za vreme i vekove, nego za večnost. Dve želje su mi bile posebne. Jedna je da odavde govori reč mitropolit Amfilohije. I baš kad smo hteli da napišemo molbu, želju, poziv, da dođe da govori sa ovoga mesta, on je sa narodom u ime Božije krenuo u Litije. I tako je išao predvodeći narod Božji, braneći svetinje, iz Litija otišao u večnost, a reč njegova i danas u ime Boga živoga odjekuje sa nebesa i govori rodu našem da sve prolazi, a ljubav večno traje. Druga želja mi je bila da govori čovek, sveštenik, koji je kroz svoj život i veru spoznao i dotakao dubinu ljudske duše. Reč Božija kroz njega prima se u ljudskom srcu i donosi rod svoj. Na mene su najveći trag ostavile one reči kada je govorio kako je u njegovoj porodici, kada je hteo da pođe u bogosloviju i pitao majku za blagoslov šta misli, a ona mu ispričala Golgotu kroz koju je prošla njena porodica. U vreme bezumnog režima preci su lišeni života, uzeli su kuću, veliko imanje, a od svega je ostao samo jedan kofer. I u duši je bila vera, nada i ljubav, koja je učinila čudo da mu majka kaže ove čudesne reči: sine, u životu ulaži samo u ono što ti niko nikada ne može uzeti, a to je ono što živi u dubini ljudske duše. I gde god da te život baci, uz milost Božiju, nastavit ćeš čvrstim korakom da ideš dalje. Zato smo napisali poruku, smireno po rečima Hristovim, kucajte i otvorit će vam se. I smatram da smo privilegovani i počastvovani. Večeras je sa nama protojerej Stavrofor, profesor, doktor Miloš Vesin. Oče Miloše,
blagoslovite, poučite nas i dobro nam došli. Hristos voskrese. Hvala vam, oče Dragane, na ovako divnim rečima. Posle kojih ja imam samo jednu želju, a to je da sednem tu negde između vas i da čujem šta ima da kaže čovek koji je na ovakav način najavljen. Časni oci, draga braćo i sestre, draga deco, na mnogim mestima, zaista na svim kontinentima gde sam govorio, bio sam u lepim i divnim i manje lepim prostorima, ali nikada na jednom ovakvom mestu. I ako postoji nagrada za ambijentalno rešenje, onda bi to ovaj hram zajedno sa ovim amfiteatrom trebalo da dobiju. Ne samo zbog lepote, ne zbog funkcionalnosti, nego zato što se ovde na jedan veoma interesantan način dodiruju dva sveta. Svet antike, u čijem je centru bio amfiteatar, i hrišćanski svet oličen u ovom svetom hramu. Ja ću vam danas govoriti o nečemu o čemu bi zapravo trebalo da se ćuti. Jer reč je o nečemu što manje ili više jeste prisutno u životima mnogih od nas. O samoći i o usamljenosti. I odmah na početku već pravimo veoma bitnu razliku između ta dva stanja, ne samo ljudske duše, nego čitavog čovekovog bića, jer samoća i usamljenost nisu isto. Zato bih nazvao da je samoća zapravo vrlina tihovanja, tihovanje samoće, a usamljenost vrlo često zna da odvuče do ponora, praznine. Dakle, tihovanje samoće s jedne strane i praznina usamljenosti. Zašto je dobro, poželjno, korisno biti sam i na dnevnom, i na nedeljnom, i na mesečnom, i na godišnjem nivou, a zašto je pogubno biti usamljen? Počeću sa jednim primjerom koji je po mnogo čemu karakterističan za prostore sa kojih ja dolazim, ali zapravo opisuje stanje duha koje je danas, nažalost, manje ili više prisutno širom ovoga sveta. Naime, posle dugih godina neviđanja, dvojica prijatelja iz mladosti su se sreli sada kao već zreli ljudi, zajedno su odrastali, zajedno su išli u osnovnu školu, u srednju školu, onda je svako krenuo svojim putem, jedan od njih je postao psiholog, a drugi je bio elektromehaničar. I kada su se videli posle dugog niza godina kao zreli ljudi, ovaj koji je bio elektromehaničar je upitao svoga kolegu: slušaj, dobro je da smo se sreli i dobro je što si ti umeđu vremenu postao psiholog, zato što imam jedno veoma ozbiljno pitanje. A to je, želim s tobom da podelim jednu muku. Za nekog drugog bi to bila radost, međutim za mene je samo muka i ja ne znam šta s tim da radim. Pa kaže, ti slobodno reci, a ja ću, ako budem mogao i znao, ja ću da ti odgovorim. Kaže, vidiš, ja sam pre nekoliko meseci postao naslednik nečeg jako velikog, ali beskorisnog. Nasledio sam jedan kamenolom u kome više ne može da se eksploatiše kamen na veliko. To je praktično ruina od kamenoloma i ja
ne znam šta s tim da radim. Ja sam to dobio, potpisao sam sve papire, sva dokumenta. Ja ću imati samo muku sa tim jer moram redovno državi da plaćam porez. Prijatelj ga zamoli, kaže, hajde ako to nije jako daleko da me odvedeš i ja da vidim kako to izgleda. Otišli su, videli su i prijatelj mu je rekao, slušaj, ovde ima još dovoljno kamena za ono što ja sada imam u glavi, a što će tebi biti velika pomoć. Kaže, o čemu se radi? Kaže, nabavit ćemo samo nekoliko mašina, manjih mašina, za sitno sečenje kamena. I ti ćeš, dragi moj, za vrlo kratko vreme postati milioner. Ja za sebe ne tražim ništa, ali meni je drago da će tebi zaista u životu krenuti. O čemu se radi? On je došao na sledeću, zaista, izuzetnu ideju. Kada su doneli te mašine, unajmili su nekoliko radnika, počeli su da seku te preostale kamenove, to više nisu bili blokovi, nego ostaci, ostataka, ali dovoljno da se iseku ovako komadići, bukvalno, ne čak ni komadi, nego komadići, kao kamene kocke, ali ne baš u obliku kocke uvek, kamen nepravilnog oblika. Nešto je bilo kocka, nešto je bio romboid, nešto je bilo kao trougao. Uglavnom, ono što je moglo da stane u ljudsku šaku. A onda se širom medija, naravno morali su da ulože nešto u tu reklamu, onda se širom medija pojavio sledeći oglas. Svi vi koji ste usamljeni, koji nemate nikoga, imate priliku da rešite svoj problem time što ćete kupiti domaću životinju koja od sebe apsolutno ništa ne traži, koju ne morate da hranite, koju ne morate da šetate, ono što morate jeste između 3 i 5 puta dnevno da priđete i da je pomilujete. Verovali ili ne, tokom sledeća 3 meseca poručeno je ni manje ni više nego 3.700.000 tih komada kamenja. Svaki se prodavao samo za $5. Znači, pomnožite $5 puta 3.700.000. To može da deluje kao veoma, veoma uspela reklama, kao marketinški poduhvat, ali u suštini to dodiruje jedan od osnovnih problema sa kojim se savremeni čovek i istoka i zapada i severa i juga danas sve više suočava, a to je problem usamljenosti. Ljudi begaju od samoće koja je korisna, upadajući, a da to i ne primećuju, u zamku usamljenosti. Hajde prvo da vidimo zašto je dobro da čovek bude sam. Zato što mu jedino samoća obezbeđuje ono što je danas preko potrebno, a to su tišina i mir. Tišinu i mir ne treba poistovećivati. Čovek nalazeći se u tišini može i tekako da osjeća velike duševne i duhovne nemire u sebi. Znači, tišina bi trebalo da bude preduslov da bi se stvorio mir, a onaj ko je zadobio mir, on onda može da uđe i u najglasniji disko klub, u njemu će vladati mir. Njega ta buka neće poremetiti. E vidite, savremeni čovek se danas svojom voljom od jutra do večeri okružio raznim zvucima. Prva stvar koju čovek uradi, još nije ni ustao iz kreveta, on već pritiska nešto na tom nečem što je manje ili više pored uzglavlja mnogih ljudi, već to je početna greška,
što mnogi drže mobilne telefone toliko blizu uz glavlja, što pre svega nije zdravo. I onda dan započinju kako? Započinju bukvalno kanonadom manje ili više loših vesti ili počinju sami sebi da podižu, tako se nadaju da će to biti, nivo dopamina ili serotonina, to su oni hormoni koji se nazivaju hormonima sreće, da vide koliko ih je puta neko lajkovao. Ničeg lošeg nema u tome da čovjek želi da bude voljen, ali tolika ostrašćenost da bi nas drugi lajkovali već ukazuje na jedan veoma, veoma ozbiljan patološki problem. Dakle, još nismo ni ustali, već su zvuci oko nas. Čovjek onda odlazi, sad zavisi kakve su čije navike, ili u kupatilo ili u kuhinju da stavi kafu, da doručkuje ili prvo obavi sve u kupatilu. I tu su neki zvuci. Samo da čovjek ne bi bio sam sa sobom. Posle toga obično kreće se na posao. Ako ljudi idu kolima, puste već opet izvor nekog zvuka. Ako idu gradskim prevozom, onda ne moram ni da vam govorim šta ih sve okružuje. Atmosfera na poslu je naravno isto tako opterećena zvucima. I sve tako do povratka kući, kada se opet okružimo zvucima i slikama koje, nažalost, ne kazuju ništa ni dobro, ni lepo. I onda, naravno, pred san ili pred pokušaj da se utone u san, čovjek opet proverava broj lajkova za taj dan ili da vidi koje su to posljednje vesti. I to je ono najgore moguće što čovjek sebi može da učini na početku i na kraju dana. Zašto? Zato što sve ono što primamo, bez obzira i ono što je istinito, i ono što je manje istinito, i ono što je otvoreno lažno, ali se sve lepi za nas, sve to čovjeka sprečava na početku dana da taj dan započne u jednoj normalnoj, uslovno rečeno, zdravoj atmosferi. I na kraju dana, kada bi čovjek ne samo neposredno pred leganje u krevet, nego i, da je sreće, sat vremena pred leganje u krevet, trebalo sebe da oslobodi bilo kakvih i zvukova i slika, nego da se skoncentriše malo na samoga sebe, na svoju porodicu pre svega. Pa da vidi šta je to bilo loše u toku proteklog dana, a u svačijem danu je bilo nečega što je bilo loše ili je bilo manje dobro ili šta smo to propustili da učinimo, a mogli smo da učinimo. Ili kako planirati novi dan na njegovom početku. Vidite, zato je velika prednost onih koji dan započinju, ali ga i završavaju u tišini, u samoći. Bez obzira da li će ta samoća trajati 15, 10, 5 ili čak i 3 minuta. Ne radi se o dužini, nego se radi o onome što će se dešavati za vreme te samoće. Kada čovjek jeste fizički gledano sam, ali zapravo nije usamljen, jer je on tada u najgušće naseljenom svetu gde nikada, i to je divno čudo, gde nikada u tom najgušće naseljenom svetu ne vlada gužva. A to je svet u kome obitava Gospod, prečista Bogomajka, anđeli i svi sveti kao naši nebeski prijatelji. To nisu nikakve bajke, dragi moji, to nisu iluzije. Danas nam savremena nauka otkriva toliko toga što daje za pravo i Svetome pismu, ali i ovoj 2000-godišnjoj tradiciji duhovnosti koju baštini naša crkva. Jer ustanovljeno je, na primjer, da za vreme molitve, posebno za vreme molitve,
ali isto tako i za vreme određenih meditativnih stanja, da je kretanje takozvanih beta talasa u mozgu, kretanje tih talasa, alfa, beta, gama i tako dalje, se meri na elektroencefalogramu, u najoptimalnijem stanju. Da ne pominjemo i to da kvantna fizika danas dokazuje koliko je zapravo molitva i korisna, ali i zdrava, zato što unutarnje čovjekovo biće, slobodno možemo tako da kaže, podešava na onaj optimalni broj herca koji u njemu deluju i funkcionišu i čine da on bude zdrav ili, ako je taj broj i suviše veliki ili i suviše mali, da dođe do određenih poremećaja. Mi danas često vidimo mlad svet, i ne samo mlad svet, sa razno raznim slušalicama u ušima ili na ušima. Slažem se da kvalitet zvuka može da bude jako dobar i bolji možda od uobičajenog, ali ljudi ne obraćaju pažnju na to kakva se sve šteta nanosi, pre svega fizičkom sluhu, jer fizički sluh slabi, i sa druge strane, koliko čovek gubi od onoga čega i inače nema, a to je unutarnji mir. Kada je prorok Ilija bio na gori Horivu, jedna sjajna starozavetna ličnost, i zato se upravo on kao predstavnik starog zaveta pojavio na gori preobraženja, kada su bili tamo Mojsije i Ilija, zakoni, proroci predstavljeni kroz njih dvojicu. Ilija je na Horivu očekivao da će mu se Gospod javiti kroz zemljotres. Gospod nije bio u zemljotresu. Očekivao je onda da će Bog da se projavi kroz oganj, kroz nešto, dakle, strašno, žestoko, silno, gromoglasno. A Bog se pojavio kako? Kao glas tih i tanak. I Bog tim glasom, tihim i tankim, dragi moji, progovara i dan danas. I ko može u ovoj svekolikoj kakofoniji različitih zvukova da razazna taj glas tih i tanak? Čovek često ne može da čuje glas svoje savesti od prevelike buke koja vlada oko njega. A ne kaže se uzalud u mudrosti našeg naroda da je savest zapravo glas Božiji u čoveku. Čovek, dakle, s jedne strane, koliko god sebi dobra da želi, on kroz način kako živi zapravo sebe pokazuje kao svog najvećeg i najgoreg neprijatelja. Zato što sebi ne dozvoljava ono što je najvažnije i što je preduslov svakog uspeha u životu. A to su postojanje, pre svega, mira i tišine. Zašto? Nema te dobre ideje koja će iza sebe nekog dobrog ploda da ostavi, ako toj ideji nije prethodilo ćutanje, tišina, mir. Svi veliki naučnici su na neki način, kažu njihovi biografi, manje ili više bili osobenjaci. Dakle, nisu podlegali onim uobičajenim, da ih nazovemo, standardima življenja. Imali su neke svoje navike. Upravo zato što su znali da vrednuju šta znači mir, šta znači tišina. I što su znali kada i kako da se osame. Pazite, naš srpski jezik je toliko raskošan i toliko psihološki precizan da ima reči koje su veoma slične, ali nisu iste. Čovek kada se osami i usami, stanje osamljenosti i stanje usamljenosti, psihološki gledano,
ali s obzirom i na fiziološka dešavanja koja mogu da se mere tokom tih stanja, to nisu ista dva stanja, osamljen i usamljen. Dakle, treba se osamiti, biti u osami, biti jednostavno sam sa sobom da bi čovek mogao da razazna taj glas Božji tih i tanak, da bi znanje moglo da se slegne u njemu, da bi iskustvo vremenom polako moglo da se nataloži. Čemu danas prisustvujemo uglavnom kada posmatramo većinu ljudi koji razgovaraju, bez obzira da li će to biti u nekom parku, da li će to biti u kući, nažalost to je vrlo česta pojava u našim porodicama, ili je to, što je još gore, preko TV ekrana, jer se u nekim emisijama njih dvoje ili troje ili četvoro uporno ubeđuju oko nečega i niko nikoga ne može da ubedi. Znate zašto? Ne zato što ne može da ga ubedi, nego niko nikoga ne može da čuje, jer niko nikoga ne sluša. Osoba broj 1 nije ni završila rečenicu, osoba broj 2 uskače već u reč. Pazite, ne morate da idete na razne TV programe da biste to videli i čuli. Mnogo toga se, kao što rekoh, dešava u našim domovima. Pogledajte kako izgledaju bračne rasprave. Bračna rasprava nije loša sama po sebi. Ona je loša onog momenta kada se pretvori u svađu. Mnogi psiholozi danas kvalitet braka vrednuju po tome kako će se suprug i supruga raspravljati. Dakle, da se raspravljaju, da se ne svađaju, to je prvi uslov, i drugi uslov, da se nikada deca ne koriste kao elemenat emotivnog ucenjivanja. To su vrlo ozbiljne stvari, zato što to može itekako da ostavi teške i trajne posledice. Dakle, posmatrate dvoje ljudi, stoje ovako jedan naspram drugog. To mogu da budu muž i žena, mogu da budu brat i sestra, mogu da budu otac i ćerka, majka i sin, komšije, nazovi prijatelji, saradnici na poslu, bilo ko. I raspravljaju se o nečemu i naravno viču jedan na drugog. I sve što se razgovor dalje odvija, oni su sve glasniji, a stoje ovako jedan naspram drugog. Znate zašto? Ta glasnoća zapravo odražava stanje njihove duše i njihovog duha. Jer sve što su ljudi glasniji kada razgovaraju jedni sa drugima, to je dokaz koliko su emotivno sve dalji i dalji. I sa druge strane, prisetite se kako je to bilo, ajde vi koji ste ovde iz Banje Koviljače, pretpostavljam da vas je većina odavde i pretpostavljam da je ovaj predivni park isto tako bio divan i pre 20, 30 ili 40 godina kada su, ili pre 10 godina kada su mnogi od vas bili zaista u prvoj mladosti, kada ste se šetali ili zagrljeni ili ruka pod ruku ili ruka u ruci sa nekim ko vam je u tom momentu bio najdraži. I u onim momentima nežnosti, šta čine ljudi koji su emotivno bliski? Oni šapuću. A ako su još bliži, oni čak nemaju potrebe ni da govore. Dovoljno je da se pogledaju, oni se već razumeju. Dakle, što smo emotivno bliži jedno drugome, time će razgovor da bude tiši, razgovetniji, normalniji, mirniji. I sa druge strane, sve što smo emotivno, ali i duhovno, pa na kraju i intelektualno, dalje jedni od drugih, sve ćemo biti glasniji i glasniji pokušavati da nadgovorimo, da nadjačamo ovog drugog, često, naravno, ne dozvoljavajući da taj drugi ni kaže svoju rečenicu do kraja, mi već upadamo u reč. I onda o kakvom se tu dijalogu može govoriti? Jedna bakica, bilo je to pre 30 godina u Londonu,
je došla kod svoga paroha, a parok je, iako je postao vladika, i dalje ostao paroh te divne crkvice u Ennismore Gardenu u Londonu, a reč je o blaženopočivšem, po mnogo čemu velikom, velikom mitropolitu Antoniju Blumu, jednom od najumnijih duhovnika 20. veka, čovjek koji je prvo biolog bio, pa lekar, onda je postao sveštenik, zamonašio se, bio izabran za episkopa, godinama je bio mitropolit Suroški, ali je godinama i širio lepotu pravoslavlja i neokaljanog lika Hristovog talasima BBC radija. Mnogi i sveštenici i episkopi i duhovna lica uopšte širom Evrope, koji su imali bilo kakve teže probleme, odlazili su kod vladike Antonija i kao kod duhovnika, ali i kao kod savjetnika, kao kod psihoterapeuta. Jednom prilikom, jedna od bakica iz njegove crkve, koja je redovno tu dolazila, potomak onih starih Rusa koji su pre 100 godina se raširili po Evropi, je prišla vladici i rekla: vladiko, kako to da ja nikada ne mogu na miru da se molim Bogu, to jest Bog meni nikada ne odgovara. A on je pogledao onako, pa kaže: to je nemoguće, ajde kažite mi vi, opišite mi kako se vi molite. Pa znate, ja najviše volim, vi znate da sam ja na svim bogosluženjima, ali ja volim da dođem u hram kada u njemu nikog nema. I onda uzmem tako neko mesto, nekada i sednem, starija sam, i onda sedim i onda ja pričam i pričam i pričam i pričam Bogu i pričam i pričam i ništa. Gospodo draga, pa da li ste vi ikada Bogu dali šansu da i On nekada nešto kaže? Kada je sveti starac Porfirije Kavsokalivit razgovarao s jednom majkom koja je bila na ivici očaja zbog problema koji je imala sa svojim detetom, on je rekao: nemojte deci govoriti o vašem Bogu, ali zato Bogu govorite o vašoj deci. Drugim rečima, molite se za vašu decu. To ne znači da deci ne treba govoriti o Bogu, ali decu ne treba udarati zvucima o tome, ne treba im ništa nametati, ne treba ih prisiljavati, treba pokazivati pravi primjer, a prvi dobar i pravi primjer će biti taj, može da izgleda vrlo jednostavno, ali je i takako teško postići, prvi pravi pozitivan primjer će biti taj da roditelji, otac i majka neće vikati jedno na drugo. Dakle, kada se budu raspravljali, može da dođe do sučeljavanja mišljenja i treba da dođe do toga, ali neće se svađati, neće biti povišenih tonova. Ukoliko, veoma ozbiljno uputstvo, čak nije ni uputstvo nego molba, ukoliko, dragi moji, osetite da će vaš razgovor i moguća rasprava sa vašim bračnim drugom da se izrodi i u svađu i povišene tonove, onda obavezno mira u kući radi, iziđite izvan kuće, izvan zgrade, napravite jedno 3-4 kruga, prošetajte se, otidite na neko usamljeno mesto, vičite koliko hoćete, ali se vratite kući koliko toliko umireni da vaša deca ne prisustvuju tome. Zato što vi decu već tada lišavate onog osnovnog preduslova za jedno zdravo odrastanje. Roditelji, ako mislite da vaša deca i dok su mala, sasvim mala, i dok su bebe, i dok su još nerođena, a dok su u utrobama svojih majki, da ne čuju, da ne znaju, onda se grdno varate. Dete je, kako je često o tome govorio akademik Vladeta Jerotić, dete je upijajući um. Dete sve u sebe upija. I pre momenta rođenja. O tome nam danas toliko jasno, precizno govori
i prenatalna medicina i prenatalna psihologija. O onim sposobnostima koje čovjek ima pre rođenja i koje će, a to nam dokazuje priča o bogatašu i Lazaru, zadržati i posle prelaska iz ovog u onaj drugi život. A to je mogućnost pamćenja, mogućnost osjećanja i mogućnost komunikacije. Znači, dete nerođeno, živo, ali još nerođeno dete, ima mogućnost pamćenja, komunikacije i osjećanja. I zato bi danas u ovoj izuzetno mnogobrojnoj i neverovatno glasnoj gomili raznoraznih glasova koji se zauzimaju za prava. Moje telo, moje pravo. Dobro bi bilo kada bi se pojavio jedan glas izuzetno moćan i jak, da bismo svi zajedno razaznali i raspoznali onaj glas tih i tanak, pa da upita, a gde je ovde pravo deteta? Gde je pravo nerođenog, a živog deteta da se rodi? Vidite, o svemu tome, dragi moji, čovek treba da razmišlja, a može da razmišlja samo ako ima bar malo tišine oko sebe, jer to donosi i tišinu u njemu samome. Dakle, treba Bogu pružiti šansu da i on nekada progovori. Upravo kroz momente samoće. Samoće koja je preduslov svakog dobrog, svakog vrednog, svakog kvalitetnog dela. Šta rade đaci i studenti onda kada je baš gusto? Na početku procesa učenja vrlo često prelistavaju knjige i kao uče, bez obzira gde da se nalaze. Ali onda kada dođe, pogotovo kod onih koji su malo više naklonjeni onom takozvanom kampanjskom učenju, onda nemoj da mi diraš, nemoj da mi ulaziš u sobu. Šta? Traže tišinu. Zašto? Da bi mogli da čuju sami sebe i da bi mogli nešto i da upamte. Mnogi su zvuci danas oko nas. I čovek sebe okružavajući raznorodnim i raznoraznim zvucima gubi šansu da stekne tišinu i mir. Naravno, svako ima opravdanje, hoće da čuje vesti, hoće da čuje šta će se sutra desiti sa ovim gradom, sa ovom zemljom, sa ovim kontinentom, sa ovom planetom. A malo ko se interesuje šta će se desiti sa njim samim. Ljudi su danas obuzeti pitanjem kraja sveta. Kako će biti? Kada će biti? Nemojte da vas to opterećuje. Kraj sveta je za svakoga od nas onoga momenta kada, kako to naš narod lepo kaže, promenimo svetom. Nemojte da očekujete nešto veliko i epohalno, gromoglasno i strašno. Dovoljno je emotivnog otrova. Dovoljno je kognitivnih otrova, drugim rečima, laži u savremenom svetu, da to već čini da smo ne tek svedoci, nego i učesnici, pa rekao bih i saučesnici onog vremena koje nas približava kraju. A o tom danu, kako lepo Spasitelj kaže, niko ne zna, ni anđeli Božiji. Sveti vladika Nikolaj Velimirović, to ne samo najmudrije srpsko čedo posle Svetog Save, nego i najplodonosniji pisac naš, najveći pesnik među bogoslovima i najdublji bogoslov među pesnicima, nije uzalud rekao i to ostavio kao poruku svome narodu: odbacite smešnu šalu da će jedan čovek sazidati buduću i srećnu Srbiju.
On je to govorio 30. godina. Jer uvek nekako ljudi na ovim prostorima su sve svoje poglede upirali u jednoga čovjeka. Bez obzira kako se on zvao i kako mu se zvala pozicija na kojoj je bio ili titula. Ono o čemu bi trebalo mnogo više povesti računa, kaže vladika Nikolaj ovako, držite se zbilje, a zbilja, istina je da svi vi morate u zemlju da ugrađujete po jednu dobru ciglju. Svi ste vi zidari vaše i naše narodne budućnosti. A problem je upravo u tome što niko neće da uprlja ruke i što niko neće da bude građevinar na toj građevini. Zašto? Zato što prvu dobru ciglu treba staviti u sebe. A da bi se to učinilo, treba prvo odstraniti sve one cigle koje su tu nagomilane, a koje ničemu ne služe, jer jedino što čine, one stvaraju novu vavilonsku kulu u nama. Dakle, pre bilo kakve ideje o tome, ko bi trebalo da je na vlasti, kako sastaviti vladu, kako sastaviti reprezentaciju, koji potez Novak treba prvo da uradi na početku meča, pre toga setite se da prvu ciglu, prvi potez, prvi savjet morate da uputite sami sebi kako da što zdravije, kvalitetnije i mirnije živite. Apostol Jakov, prvi episkop grada Jerusalima, u svojoj poslanici, koja je deo Novog Zaveta, kaže, otkuda ratovi, otkuda borbe među vama? Pa ne otuda li od slabosti vaših koje se bore u vama? Želite, nemate. Ubijate, zavidite, ne možete da dobijete. Borite se i vojujete. Nemate jer ne ištete tamo gde treba. Ištete i ne primate ono što vam se daje, jer zlo ištete da u slastima trošite. Čovjek se danas, i to čovjek vere, uslovno rečeno, za mnogo toga obraća Bogu, za mnogo toga moli Boga, pritom zaboravljajući onu osnovnu istinu koja se nalazi u sredini molitve Gospodnje, koja je molitva iznad svih molitava, kada kažemo da bude volja tvoja. E, mi vrlo često nećemo da bude volja tvoja, nego da bude volja moja. A ta volja moja se svakodnevno suprotstavlja volji Oca našeg nebeskog, jer On zna mnogo bolje i od vas i od mene šta je potrebno i vama i meni. I ako nemate ono što želite, možda je to radi vašeg dobra. Zapamtite, ne postoji neuslišena molitva. Bog uvek daje odgovor, ali nekada taj odgovor jeste ne. Ili ne još, ne sada, ne u ovom trenutku. A čovjek treba da bude spreman da primi, da osjeti i da prihvati i takav i taj odgovor. Kako? Jedino i samo u tišini koja sobom, kao što na početku rekao smo, donosi mir. Da vidimo sada kako izgleda usamljenost. Usamljenost nije ništa drugo nego vir samoizgubljenosti u koji čovjek tone sve dublje i dublje. Privid je, obmana je, prevara je, laž je da sve ono što po znacima navoda imamo i posjedujemo jesu društvene mreže. Jesu mreže. Ali kakve mreže? Mreže u koje smo se, nažalost, svi dali uloviti. Net nije slučajno izmišljena reč. I stvorena. I što je više takozvanih prijatelja na takozvanim društvenim mrežama,
sve je više usamljenih ljudi. Nemoguće je, dragi moji, fizički, nemoguće je sociološki, nemoguće je psihološki da čovjek ima 876 prijatelja. A ima i onih koji imaju 2374 prijatelja. Jednom, jedan čovjek se našalio, pa je objavio na Facebooku, s obzirom da mu je kroz dva dana bio rođendan, da poziva sve svoje prijatelje da mu dođu na rođendan. I onda se 150 njih, koji su se poznavali, dogovorilo da mu zaista fizički banu pred vrata. Da ne uđe u kuću, a samo da vide koje će biti, kako će biti, kako će biti lice tog čovjeka, kako će reagovati. I kada su oni pozvonili, kada je on otvorio vrata i kada je video masu od 150 ljudi, i oni svi onako happy birthday, naravno, sve to kao i ostale stvari slične plitkoumnosti dešavaju se u Americi, ali nisu ni ostali prostori sveta mnogo umniji kada je o tome reč. On čovjek samo što nije dobio srčani udar. Kaže, ne, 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 ne brini, nećemo ti u kuću ući, nećemo ništa ni popiti ni pojesti. Evo, čak su mu doneli i jedan poklončić i jednu tortu, evo, ti se proveseli sa tvojima, a mi smo samo hteli da ti prenesemo poruku, budi obazriv sa onim što želiš i sa onim što govoriš. E vidite, upravo zbog nedostatka te obazrivosti šta želimo i šta govorimo, odnosno šta pišemo, zato što sedimo u hladovini svoje anonimnosti i dajemo ko zna kakve komentare na izuzetno bitna dešavanja i onda mislimo sada da kad mi nešto napišemo tamo u svom komentaru, da ni Biden, ni Putin, ni Zelenski, ni Scholz, ni bilo ko drugi noćas neće moći da spava. Ako si mu rekao. E vidite, to je vrhunac samoobmane. Vrhunac samoobmane. A ono što je još gore, dno te samoobmane jeste rezultat. Koji je rezultat? Da je savremeni čovjek sve više i više usamljen. Usamljen. Pogledajte koliko je danas roditelja koji čame po staračkim domovima da im nikad niko ne dođe. Ja tu sliku gledam bukvalno svakoga dana, jer nema dana da nisam negde u nekoj bolnici ili u staračkom domu. I u okviru naše parohije, šire od parohije, ja imam na spisku ni manje ni više nego 46 bolnica i 34 staračka doma, nekoliko psihijatrijskih ustanova, a ima i zatvor. I onda vidite te stare ljude, a to je industrija koja najbrže napreduje u Americi, ali ne samo u Americi, nego nažalost i u Evropi, pa i na ovim prostorima, da se sve više i više grade starački domovi, ili, to je eufemizam, hoteli za stare, pa onda sa ne znam kakvim reklamama vas prosto privlače da jesen svoga života provedete na takav i takav način i tako dalje. Sve to može da bude interesantno, može da bude korisno, ali sve je to pogubno za čovjeka kao za društveno biće, posebno za čovjeka kao porodično biće. I onda ono što ja vidim u tim staračkim domovima, na zidovima tih soba, su beskrajni nizovi prelepih onih čestitki, karata, razglednica i tako dalje, gde deca i unuci i praunuci, babi ili dedi pišu i čestitaju, ne znam, ovaj ili onaj praznik, a kada ih pitam kad su vam bili unuci posljednji put, a oče, ne pitajte. Ne pitajte. Koliko je majki u napuštenim i usamljenim domovima, sobišcima, širom Srbije, kojima nema ko ni da zakuca na vrate. A imaju. Imaju i decu, imaju i unuke. Zato što smo svi povezani i možda upravo
roditelji moraju da plate tu cenu nekog neverovatnog, ali svakako veoma dostupnog uspeha njihove dece i njihove unuka. Dakle, žeđ za još, za više, za brže, za bolje, čoveka kad tad ostavlja usamljenim. I zato i rekoh na početku, potrudite se koliko god možete da i na dnevnom, i na nedeljnom, i na mesečnom, i na godišnjem nivou imate vreme koje će biti vaše i samo vaše. Ne mislim na vreme kada ćete se malo osamiti da pročitate nešto dobro, nešto vredno. Nažalost, kod mnogih je vrhunac književnog dosegnuća onoga što će i pročitati i napisati ono što se nalazi na takozvanim društvenim mrežama. A čovek već kada uzme knjigu u ruke, on tada nije sam. A šta mislite, kako se tek razbija usamljenost kada čovek uzme onu božanstvenu knjigu, gde na početku Starog Zaveta vidimo da je sve stvoreno rečju Božijom i reče Bog neka bude i bi. A na početku Novog Zaveta u Evanđelju Svetog Jovana Bogoslova, njegov praznik sutra proslavljamo, kaže se u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. E vidite, zato što sve ređe smo skloni da vidimo šta ta reč ima da nam kaže. Zato nam se i dešavaju stvari koje nam se dešavaju. Površinski gledano, čovek bi trebalo da bude zaista i zadovoljan i uslovno rečeno srećan i da kaže jeste. Ovo je narod koji se vraća Bogu. Ali kada vidimo težinu problema u našim porodicama, kada vidimo broj disfunkcionalnih porodica, kada čujemo ogromnu količinu psovki na svakom koraku, od dece koja su tek prohodala pa do onih najstarijih, čovek ne može onda da se ne upita, dobro, kakav je zaista duhovni lik, kakav je duhovni profil tih ljudi, ne tog naroda. Svako od nas, sve što je stariji i sve što više iskustva sabira u svojoj životnoj riznici, bi trebalo da zna da pojedinac ima odnos sa Bogom. Pojedinac. Svi mi zajedno, kada smo sabrani, mi smo zajednica. I mi na najsvetijem delu liturgije kažemo ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Jednodušnost nije misao po naredbi. Jednodušnost je ono što nas sve zajedno povezuje. Ono što nas je na kraju krajeva, usuđujem se i to da kažem, sve večeras ovde okupilo. Vas da čujete šta ima da kaže taj gost iz daleka, a mene da dođem i da na neki način barem opravdam svoje postojanje u ovom danu, zato što juče je bila prošlost, za sutra niko ne može da mi garantuje. Prema tome, u životu uvek, kako je to rekao mudri mitropolit Dioklijski Kalistver, jedan od najeminentnijih bogoslova 20. veka, čovek je ovde da bi činio dobre izbore. A koji je najbolji izbor? Pa najbolji izbor je ljubav. Jer ljubav, jedino i samo ona, razbija usamljenost. Čovek je stvoren kao društveno biće. Čitamo na početku Staroga Zaveta. Nije dobro da čovek bude sam, reče Bog. Nije dobro da čovek bude sam, da sam hoda po ovome svetu. Težinu samoće mogu da podnesu samo oni koji imaju dovoljno duhovnog iskustva u sebi, dovoljno duhovne, ali i duševne zrelosti
i koji su prethodno iskusili šta znači život u zajednici. Mi danas, koliko god da živimo u zajednici koja se zove porodica, na prvom mestu, još uvek ne shvatamo koja je i čija i kakva uloga u toj porodici. Zato što svako hoće da menja onog drugog. Muž hoće da menja ženu, žena hoće da menja muža, njegove navike, karakter, roditelji hoće da menjaju decu, deca hoće da utiču na roditelje i kao rezultat svega toga imamo jednu projavu disfunkcionalnosti, jednostavno, opet, svako viče na svakoga, svi govore, ton je sve glasniji, ali je sve manje i manje onih koji se razumeju. Zato što ljudi begaju od onog osnovnog preduslova, a to je tišina i samoća, i begaju u usamljenost. Ukoliko je danas srpskih domova, ajde da se ograničimo samo na zemlju Srbiju večeras, koliko je večeras srpskih domova po našim gradovima, po našim selima, pogotovo po gradovima, gde u stanu, ma i onom najmanjem, od jedne sobe i jedne kuhinje, u sobi sedi jedna osoba, u kuhinji sedi druga osoba, ili u jednoj sobi jedna osoba, u drugoj sobi druga osoba, u trećoj treća osoba, svako ispred svoga ekrana, malog ili velikog, naravno pametnog telefona, i svako je ubeđen da se nalazi u centru svih dešavanja. I svako odlazi na spavanje kako? Usamljen. Usamljen. Ležu mnogi parovi jedni pored drugih uveče. Svako se u neko doba okrene na svoju stranu i tako i projavljujemo tu fizičku usamljenost. Naravno, normalno je, ne možemo uvek biti okrenuti jedno prema drugom. Ali je druga stvar kada se čovek ko stobolje radi ili drugih razloga radi, okrene na onu drugu stranu, a druga je stvar kada već od početka, od momenta leganja u krevet, svako hvata svoju stranu i to sve dalje i dalje. I zato su možda bračni kreveti sve širi i širi, da bi bilo više prostora. A najveći prostor je upravo praznina u sredini. Dakle, usamljenost je ono od čega treba begati, a ne samoća. Jer čovek danas ima toliko tih veštačkih domaćih životinja, pod znacima navoda, kao oni kamenovi sa početka ove večeri, kojima prilazi ne samo 3 i 5, nego i 55 puta. Pa treba li vam čarobniji i veći kamen, treba li vam pitomija, a u isto vreme i divlja životinja nego što je to mobilni telefon. Pas bar traži svoje vreme, ujutru i uveče. Telefon traži stalno. I mačka čak nekad ume da vas ostavi na miru. Kaže, lako je proceniti ljude po tome da li imaju pse ili mačke. Ljudi koji su skloni da budu neurotičari, oni uglavnom imaju pse. Zato što pas uvek čini ono što gospodar hoće. A ljudi koji su skloni psihotičnim stanjima, oni imaju mačke. Jer mačka uvek hoće da gospodar radi ono što ona hoće. To je razlika između psa i mačke. Bez obzira, Božije stvorenje su i pas i mačka. Neka i gospod sve sačuva. Tu su da upotpune lepotu života. Ali problem je upravo u ovoj najdivljoj životinji savremenog sveta, za koju smo mislili da će nam doneti toliko blagodeti, da će nas na neki način, po znacima navoda, usrećiti, da će nam doneti mir, da će nam doneti još više vremena, jer će sve biti lakše, lakše, lakše i lakše. Međutim, postalo je sve teže, teže i teže. Nedavno me je neko pitao, dobro, ako vi sa toliko smelosti govorite već o takvim stvarima, kažite nam kako vi rešavate svoj problem. I vi morate da imate mobilni telefon. Rekao, dobro pitanje. Imam mobilni telefon. Imam. Prvi dan kada sam ga dobio,
1993. godine. Do tada sam imao onaj veliki kolski telefon, onaj koji je u kolima stajao, ali kad sam dobio mobilni telefon, ja sam ga uzeo ovako u ruku i rekao sam mu, slušaj, ja ću pokušati da budem tvoj gospodar, a nikako ti nećeš biti moj gospodar. I zato uvek njegovo mesto je u kolima. I retko kad ga imam u sebe. Kada putujem i kada mora da je uz mene, jedini način da sebe sačuvam jeste da su svi zvuci uvek isključeni. Jedini zvuk koji se čuje, ali to ili iz susedne prostorije ili iz hodnika, je zvuk zvona za jutarnje buđanje. Znači, nikako blizu mene. I jednostavno nema zvuka. Zato što sve što vam stiže danas na mobilni telefon, sve ima svoj zvučni signal. Svaka reklama, svaka poruka, svaki e-mail, da ne govorimo o pozivima. Setite se vi stariji koji pamtite one zlatne, po mnogo čemu zlatne, 60. i 70. i 80. godine. Imali ste jedan telefon u kući, ona divna, bakelitna slušalica, bela ili crna. Kasnije su došli oni telefoni od plastike, a oni od bakelita, ja ga još uvek imam u stanu pokojnih roditelja u Novom Sadu i radi. Ako nećete da ste kod kuće, vi se jednostavno ne javite na telefon. Ili podignete slušalicu i stavite je pored telefona. To je bio dovoljan znak onima koji imaju i malo razuma da ne treba da vas uznemiravaju. Da ne govorim da se pretpostavljalo svuda u svim normalnim sredinama. Između 2 i 4 neće niko nikog da uznemirava. Danas nema ni vremena odmora, danas nema ni dana, ni noći, ni jutra, ni kasne večeri. Pa gde si, već sam 5 puta pokušavao da te dobijem. Pa 4 poruke sam ti poslala. Znači, svi osjećaju da imaju puno pravo na naše vreme, na našu pažnju, da smo tu dostupni 24/7, 24 sata, 7 dana u nedelji. Svet koji funkcioniše 24/7, dragi moji, nije normalan svet. To možda jeste praktično, ali to nije normalno. Zato što oduzima od nas mir i oduzima mogućnost uspostavljanja, makar uspostavljanja kratkih perioda samoće, da budem sam sa sobom, da mogu samoga sebe da čujem. Čovek kada planira šta treba da uradi, on mora da se osami, da bude sam, pa onda tu svoju ideju da podeli sa nekim. Zato nam sve ovako ide, zato što nemamo vremena, nemamo strpljenja na miru da planiramo stvari. Hajde, razmisli, podeli svoju zamisao sa nekim. Sedi pa onda bukvalno stavi na papir. Da li nam je to zaista potrebno? Razlozi za razlozi protiv. Počevši od novog automobila, do novog nameštaja, do novog bicikla, do letovanja ovde za razliku od letovanja onde i tako dalje. Da li nam je to zaista potrebno? Koji su razlozi za, koji su razlozi protiv? Onda ćete videti, ako prespavate, pa sutra pročitate tu listu, da sve zaista izgleda mnogo, mnogo drugačije. Dakle, svemu prethodi samoća, jer u samoći čovek može da donese zdravu i zrelu odluku. A usamljen čovek? Usamljen čovek nema o čemu da odlučuje. Usamljen čovek samo vapi za nekim društvom. I onda ljudi padaju i tekako u veliku grešku, pa ulaze vrlo često u one vrste odnosa koji se danas nazivaju toksični odnosi. Naravno, postoje ljudi koji iz ovih ili onih razloga sobom projavljuju mnoštvo emotivnih pa i duhovnih otrova. I kako izaći na kraj sa njima? Nikako drugačije nego vežbati se u strpljenju. Jer i takvim ljudima je potrebno neko društvo. I takve ljude treba neko da sasluša, barem ponekad. Naravno,
Takvi ljudi vrlo često umeju da budu emotivne pijavice i jednostavno da usisavaju energiju od onog drugog. Ali ako ste svoj dan započeli u momentima mira, tišine i molitvom, što je još najvažnije, ako ste se pripremili, drugim rečima, ako ste se naoružali svim onim što vam je potrebno da izdržite iskušenja toga dana, verujte, i najtoksičnija osoba će da izgubi oštrinu svoje toksičnosti pred vašim smirenjem. Nije uzalud Sveti Serafim Sarovski rekao: stekni smirenje i hiljada oko tebe će se spasti. Naravno, to nije stvar od danas do sutra, to je stvar jednog životnog procesa koji čovjek započinje u detinjstvu, a nikada ga ne okončava do kraja, jer čovjek je stalno na proputovanju. Vidite, mi smo svi skloni da verujemo kako čovjek sve što je stariji, da će time biti sve zreliji. Mudri profesor Jerotić nas je uvek podsjećao na onu divnu izreku Svetog vladike Nikolaja, koji je govorio ne bez žala u glasu i u srcu, kada je govorio kako je mnogo mnogoletnih, a kako je malo punoletnih. Dakle, mnogoletni su oni koji imaju mnogo godina nanizanih na svom životnom kalendaru, ali to ne mora neminovno da znači da su punoletni, da su zreli. Kako se stiče zrelost kroz život? Ne brojem godina, nego upravo brojem momenata tišine, ali tišine koja će sobom doneti neki kvalitet. To onda donosi i životnu mudrost. Zašto sam počeo o tome? Verovao sam da je od vajkada naš stariji svet uvek bio naučen životnoj mudrosti, barem od životnih okolnosti. I onda sam pre par godina na nekoliko mesta pročitao rezultate jedne porazne, ali porazne statistike. Statistikama unapred ne verujem mnogo, ali one ipak nešto kazuju. Zašto? Zato što je statistika tačan zbir netačnih podataka. Uzmete jedan određeni broj, jedan segment i onda na osnovu 100 ili 200 ili 300 ili 1000 ili 2000 ispitanika vi donosite veoma, veoma značajne zaključke. Bilo kako bilo, ovde ipak ima nečega čemu treba pokloniti pažnju. Naime, pokazalo se da blizu 80, možda čak i preko 80% onih koji su ne verni pratioci, nego oni koji su zalepljeni za takozvane reality show programe, koji se na žalost i na sramotu daju na mnogim TV kanalima, da su to upravo ljudi stariji od 65 godina. Stariji od 65 godina. To je porazno, to je tužno, to je sramotno. Ti ljudi koji su babe i dede, ili trebalo bi da jesu, bi trebalo da odu do svojih unuka, pa da unucima pričaju priče, isto onako kako su njima njihove babe i dede pričale priče. Babe i dede sadašnje starije generacije nisu bili ljudi koji su bili formalno školovani, ali su bili neuporedivo obrazovaniji zato što su znali vrednost onoga što pravo obrazovanje jeste, a to je posjedovanje obraza. Obraz ništa drugo nego karakter. Nije uzalud rekao Sveti vladika Nikolaj. Nije obrazovan onaj koji škole i fakultete ima, nego onaj koji obraz ima. E, tog obrazovanja je danas sve manje i manje. Danas je jako mnogo ljudi sa prevelikim brojem informacija koji su školovani, pritom, nažalost, neobrazovani.
Zato što ne možete da ne vidite odsustvo bilo kakvog karaktera, bilo kakvo, kakve pravilno usmerene ličnosti u onima koji gaze preko svega. Samo da bi ostvarili ono što oni žele. Čime zapravo projavljuju svoj stepen usamljenosti, jer verujte, ne bih voleo da sam u njihovoj koži. Pa da ima makar i 40 milijardi, ali ne mogu da spavam zato što ne znam kako ću doći do 50 milijardi. A tako isto sa onim koji ima 1 milijon, a želi 2. Tako isto ovaj koji sanja o tome da mu penzija bude barem 10.000 dinara veća. Ili 5.000, i to će nešto značiti. Ni malo ne ponedištavam ulogu i značaj novca. Ne obezvređujem. Ljudi se danas nose sa neverovatnim problemima, mukama, brigama. Ali svaka briga, muka i problem će se i lakše i brže rešiti ili mnogo lakše podneti, ne možemo sve u životu da rešimo, ukoliko im čovek pristupi ako pođe sa pozicije unutarnjeg mira. Početna nervoza je već prvi rezultat neuspeha. A ljudi danas, nažalost, mnogo toga počinju nervozno. Započinju dan nervozno. Pogledajte samo kako se mnogi ljudi na početku dana obraćaju jedni drugim. Kako se ponašaju u gradskom prevozu. Ajde što su nervozni kad se vraćaju sa posla. Ali što su nervozni kada idu na posao? Što su nervozni kada voze svojim kolima? Jednom prilikom sam negde rekao da kada bi neki vanzemaljac došao u bilo koji veliki grad na ovu našu planetu Zemlju, nije bitno koja je Zemlja. Može to bude i Beograd, i Pariz, i Njujork, i London, Chicago. Ne znam kako je u Šapcu i Loznici, što se saobraćaja tiče. Istina, malo sam okusio danas, petak posle podne. Ali u svakom slučaju, taj vanzemaljac bi stekao utisak da na ovoj planeti žive samo dve vrste živih bića. Idioti i budale. Jer to su reči koje jedni drugima ljudi upućuju kroz otvorene prozore. Idiote, budalo, šta radi? Zašto? Zato što se upravo na taj način projavljuje nervoza. Nervoza koja ima neki svoj koren. Vrlo često taj koren je upravo u usamljenosti. I što je to mnoštvo idiota i budala zapravo nečije jedino društvo koje će sresti u toku dana. Dragi moji, polako se približavajući kraju, ako čovek barem ne pokuša da bude u onom najgušće naseljenom svetu gde nikada ne vlada gužva, a to je društvo svetih. Ako nam sveti ne postanu nebeski prijatelji, kojima ćemo se obratiti za savet, za pomoć. Ali kao i u svako prijateljstvo, i u ta nebeska prijateljstva treba uložiti šta? Treba uložiti vreme, treba uložiti energiju. Ako se nekad desi, da slučajno zazvoni telefon na nekom od naših bogosluženja, imamo sa svih strana znake, ne upozorenja, nego molbe, da se isključe mobilni telefoni pre ulaska u crkvu. Ako se ipak desi neki zvuk, ja onda obično ne mogu, a da ne kažem, ukoliko nije nebeska linija, molim vas, ugasite telefon. A uglavnom nije nebeska linija. E vidite, mnogo toga čovek danas doživljava kao ugrožavanje slobode. Zašto? Zato što nema pravo shvatanje šta sloboda zapravo jeste. Samoća jeste rezultat slobode. To je moja odluka da na jedno kratko vreme ili malo duže vreme budem sam zarad nečeg višeg nego što sam ja. Zarad višeg cilja. Sloboda nije da radim ono što hoću, kad hoću i kako hoću i da se zaklanjam iza koje kakvih prava
o ovome ili onome. Evo, ispričat ću vam nešto, to mi nije bila namera da podelim sa vama, ali ovako spontano jeste u ovoj spontanoj atmosferi. Juče, preključe, preksinoć, vraćajući se iz Republike Srpske, evo i otac Nikolaj i ja, i Zoran, koji me vozi, mi smo svedoci onoga što se dešavalo u Modriči, u malom, a tako jakom Garevcu. I vraćajući se za Novi Sad, autoputem, ne znam koje je doba noći bilo, vidim svetlosni signal na telefonu, tako jedino razaznajem. A telefon je stajao u ovoj pregradi sa desne strane. I ja pogledam, vidim broj je iz Amerike i pozivni broj, jedan od onih koji bi mogli da me pozovu, rekao, ajde, možda se negde nešto dešava. Neško pokušava da me dobije i nepoznati glas. Čovek se odmah predstavi, kaže, ovde je šef policije okruga Lake, gore u državi Illinois. Lake postoji i u Indijani, jer Chicago zauzima prostore države Indijane i Illinoisa. Rekao, da, izvolite. Kaže, vi ste taj, to rekao, da, ja sam. Kaže, vi ste nedavno imali neki sukob u manastiru. Rekao, ja nisam imao nikakav sukob, ja se trenutno nalazim u Evropi. Ne, početkom maja, i onda mi kaže o čemu je reč. I ja se nasmejem, evo o čemu se radi. Imao sam toga dana, da li bio 3. ili 4. maj, imao sam sahranu. Opelo u manastirskoj crkvi našeg manastira Nova Gračanica. To je 135 km daleko od naše crkve u južnom Čikagu. Tamo je manastirsko groblje i s obzirom da će pokojnica biti tamo sahranjena, familija zaželela da i opelo bude u manastirskoj crkvi. Dobro. Članovi porodice, prijatelji, bilo je možda negde 80-ak ljudi. Starija je jedna žena. U jednom momentu se pojavio jedan čovek, video sam odmah da ne pripada ni porodici, ni prijateljima. Ne bih ja njega primetio da nije imao na glavi vunenu kapu. Ja sam mu prvo rukom pokazao znak tokom opela da skine kapu. On nije reagovao, gledao je u mene. Ja sam onda prekinuo, rekao, molim vas, gospodine, budite ljubazni, skinite kapu. A on me glasno upitao, je li to Hristos traži? Rekao, izvini, ali ni ti, ni ja ne možemo tako lako do Hrista doći sada. Budite ljubazni, poštujte svetinju ovoga mesta i događaj koji se upravo sada zbiva ovde, sahrana. Da li to Bog tako hoće? Rekao, to je red ovde na zemlji, a red drži svet. Naravno, na engleskom govorimo, Amerikanaci. Ja prekinem i priđem. Rekao, molim vas, gospodine, budite ljubazni i skinite kafu, jer vidite da su svi muškarci ovde gologlavi. On kaže, ne, to je moja sloboda. I ja lepo uzmem i skinem u kapu. Vunena kapa. On nije mogao da veruje. Pa ste vrlo mirno, bez ikakvih ishitrenih pokreta, najljubaznije, sa osmehom na licu sam to učinio. Rekao, izvolite vašu kapu. Kaže, ja ovo ne mogu da razumem. Vi ste ugrozili moju slobodu. Ovo je Amerika. Gospodine, ovo nije Amerika. Ovo je Srpska pravoslavna crkva u Americi. Amerika počinje iza ovih vrata. I onda priđoše dva člana porodice, dva đetića još za glavu više od mene. Kaže, oče, da mu objasnimo neke stvari. Rekao, ne, nemojte mu objašnjavati ništa. Čovek neka ostane, svako je dobrodošao. Neka ostane ili neka mirno iziđe iz crkve. On je, naravno, izišao napolje, seo u svoja kola i otišao, ali on je mogao da podnese da je neko ugrozio njegovu slobodu. I on je to prijavio policiji. Sad se javlja ni manje ni više nego šef policije, onda čujem juče da je prethodno njihova kancelarija pokušavala da kontaktira moju kancelariju i tako dalje, pa im je rečeno da sam ja na putu, dali su im broj mog mobilnog telefona, znači to je eto ipak koristilo. Postojanje tog mobilnog telefona.
I ja sam rekao, ja se vraćam sredinom iduće sedmice, sve što vam bude potrebno, ja vam stojim na raspolaganju. I pita on mene sada, šef policije, kaže, oče, kaže, da vas pitam. Ja sam čuo da vi tu pri manastiru na fakultetu i da predajete. I da ste vi sveštenik i da ste vi psiholog. Pa, otprilike, tako nekako. Kažite vi meni, kako je vama delovao taj čovjek? To vas ovako privatno pitam. A reko, zašto me to pitate? Pa zato što je meni delovao onako a little bit off. A to kad kažete za nekog da je a little bit off, znači, malo je skrenuo, on to ne sme zvanično sada da kaže, jer to je zvaničan poziv koji se snima. Reko, ja mislim da je malo više od a little bit. I sad, ko zna šta od toga može da se desi? Da li sam ja formalno gledajući ugrozio njegovu slobodu? Jesam. Uradio sam ono što on nije imao nameru da uradi. Da li je on ugrozio moju slobodu? Jeste, zato što nije ispoštovao svetinju mesta koja uživa zaštitu i nepovredivost. Molim, ja, ako hoću da uđem u džamiju, bez obzira što nisam musliman, poštujući ono što se tamo dešava, ja moram da se izujem. Je li tako? Tako je. Ako ne želim da se izujem, ja tamo neću ući. E vidite, to je problem neusklađenosti, neusaglašenosti savremenog čoveka, jer njemu je nekad neko rekao, ti si slobodan, ti imaš pravo na ovo, you are entitled to this, you are entitled to that. I svi mi izlazimo, i ovde naša deca izlaze iz škola sa osjećajem, imaju pravo na sve. Mi imamo pravo samo na dobre izbore, mi imamo pravo da rastemo, da sazrevamo, to su ona naša prava, istinska prava, i imamo pravo da osjećamo odgovornost. Čovek koji osjeća odgovornost, verujte, on nikada neće biti usamljen. On će znati kako i kada da se osami, znaće da ceni samoću, ali taj osjećaj odgovornosti koji u sebi nosi, odgovornosti prema drugim živim bićima, zato što svoj život shvata kao služenje, kao službu nekome, porodici, bližnjima, crkvi, društvu, svima onima koji nisu bližnji, ali su namenjeni mojoj ljubavi. Da bi čovjek sve to mogao da shvati, zaista mora da stekne mir. Pročitat ću vam jedan tekst svetog Jovana Kronštatskog. Koji, kada su ga pitali kako uspeva da sačuva svoj mir i da stekne bar malo vremena za samoću, on je odgovorio ovako. Pokušavamo da ispunimo najtežu od svih zapovesti, zapovest o ljubavi. Zaista, kada uđem u klijet svoju, kada me Gospod pozove i kada imam bar malo vremena, ja se uvek molim za sve one koje sam toga dana i svih onih prethodnih dana u mome životu sreo, pa kažem, Gospode, daj mir svome narodu. Gospode, pošalji slugama svojim Duha Svetoga da bi zagrevao srce njihovo ljubavlju tvojom i upućivao ovaj narod na svaku istinu i svako dobro. Gospode, hoću da tvoj mir počiva u svim ljudima koje si toliko zavoleo da si sina svoga dao za njih. Gospode, daruj blagodat svoju, daruj snagu, neka iziđu iz zamki u koje upadoše i dozvoli da budu vezani samo ljubavlju. Daruj i meni prvom snage da mogu sam u sebi to da osetim. Daj snage kako bi te svi u miru i ljubavi poznali i zavoleli i rekli kao i apostoli na gori Tavoru, kako nam je dobro ovde biti. E vidite, to je osjećaj
koji ja imam večeras sada, i to sada traje od moje prve rečenice, kako je dobro ovde biti. Ovde je hram, ispred mene ste vi kao živi hram, lepota ove Božije prirode, i zaista čovek jednostavno ne želi da ovo prekine, ali poštujući vaše vreme, pokušavajući da poštujem makar malo i svoje vreme, hvala vam na pažnji, hvala na ljubavi, a vrlim domaćinima hvala na ljubaznom pozivu i nadam se i nekim sledećim viđenjima u buduće. Hristos voskrese! Braćo i sestre, blagodarimo ocu Milošu na divnim i duboko poučnim rečima. Ostaje da u samoći tražimo smisao, razgovaramo sa Bogom i dostojanstveno idemo kroz život. U znak blagodarnosti za veliki dar, žive reči, dobrote, ljubavi, gospodstva, otac Miloš je uspeo vrlo kratko da prođe kroz park, da ode u kurs salon. Ja nekako stičem utisak, imao sam želju da vidi to, da upravo njegova ličnost, kurs salon, sva ova lepota nekako ima vezu i ima smisla jedno u drugom. U znak blagodarnosti za dobrotu i ljubav, mi smo ovde pripremili jednu srpsku korpu sa plodovima Gučevskih brda našega kraja, sa divnim rukotvorinama, trudoljubivih i bogoljubivih duša. Sve je ovo spremljeno sa velikom ljubavlju i sa velikom radošću. Dobro nam došli, oče Miloše, i da se viđamo puno godina na mnogaja ljeta. Amin.